si listala štampu, već i sve si pročitala, ja samo deo. Sad ćemo da najavimo Renatu da nam kaže šta nas čeka. Tako je, nadam se sunce. Renata, dobro jutro. Renata, da čujemo. Dobro jutro. Deja, bit će sunce, tako je. Ovim prepodnevnim časovima još hladno, ponegde je mrazno i maglovito, ali svakako što nas očekuje tokom dana jeste vedro vreme i uz dominaciju sunčanih intervala, uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 12 stepeni. Vazdušni pritisak je danas iznad normale i uslovljava ovo vedro nebo nad Srbijom, dok je vetar slabog intenziteta promenjivog pravca. Pogledajte mi prognozu za naredne dane. Ono što nas očekuje sutra jeste izostanak jutarnjih mrazeva, ali uz postepeno naoblačenje na severu i na zapadu naše zemlje, koje će vrlo moguće i usloviti povremenu kišu u tim predelima. Slično vreme, oblačno sa povremenom kišom, najprije na severu i na zapadu, očekuje se i u četvrtak uz postepeni pad dnevne temperature, a od petka meteorolozi prognoziraju pretežno oblačno vreme, koje će doneti i kišu u gotovo većini predela naše zemlje, sneg na planinama, a od subote se očekuje susnežica i snijeg i u nižim predelima. Tako da, eto, do kraja nedelje uživajmo u relativno stabilnom vremenu, a od kraja nedelje kreće kiša, reče susnežica. Renata, reče Renata, sad ti veruj ili ne veruj, jel tako da ja? Pogledaš, niko je ovako izgleda, verujem sve. Ti stvarno... Kako da ti kažeš? Ti više to gledaš nego što slušaš. Verujem lepim ženama. Opa! Da, i, mi smo se Majo, lepo što si dole ove kolačiće. Sada hvala. Umjesto tebe na tvoju stolicu dolazi druga Maja, naša Maja za vesti. A mi sad idemo da dalje. Maja tako. Za vesti jeste, dobro, a pre toga Maja, Renata za vremensku prognozu. Naravno, Renata, izvoli. Renata između dve Maje. Znaš, Snađi juze. Dobro jutro našim gledalcima još jednom od mene, a u Srbiji jutros jeste još malo hladnjikavo, ponegde je mrazno i maglovito, ali svakako tokom dana dolazi do postepenog razvedravanja, pa će biti i dominantno sunce, s tim što će na severu doći do postepenog naoblačenja koje će se tokom dana premestiti u pravcu juga. Vazdušni pritisak je danas iznad normale, dok je vetar slabog intenziteta promenjivog pravca, maksimalna dnevna temperatura danas do 12 stepeni. I u večernim časovima očekuje nas stabilno vrijeme. Pogledat ćemo prognozu za sutra. A od sutra nas očekuje, pa kreće, da kažemo, relativno nestabilno vrijeme, najprije na severu i na zapadu, koje može usloviti i povremenu kišu upravo u tim predelima. Od četvrtka imamo naoblačenje opet na severu i na zapadu, koje će usloviti kišu u tim predelima, a od petka se očekuje uglavnom pretežno oblačno vrijeme u svim predelima, koje će usloviti kišu, susnežicu i sneg, već i u nižim predelima od subote, a na planinama iznad 800 metara nadmorske visine očekuje se isto sneg. Tako da, eto, dragi kolege, toliko od mene u ovom satu. Hvala ti najlepše, Renata. A, Renata spremna, čućemo i vreme kako nas čeka. Tako pa, je. Zvoli. Renata, kakve su trenutne temperature? Koji nam je najtopliji grad? Najtopliji trenutno je Beograd. Ali vidjet ćemo kako će stanje da bude još tokom dana. Svakako dolazi do postepenog porasta dnevne temperature. Maksimalna dnevna danas će biti do 12 stepeni. Biće vedro i sunčano, samo će na severu doći do umerene oblačnosti koja će se tokom dana premestiti u pravcu juga. Vazdušni pritisak je danas iznad normale, dok je vetar slabog intenziteta promenjivog pravca. I u večernim časovima očekuje nas toplo i suvo vreme. Relativno toplo. Pogledat ćemo prognozu za naredne dane. Od sutra hladno i maglovito jutro, ponegde izostanak mrazeva, ali tokom dana dolazi do postepenog naoblačenja najpre na severu i na zapadu, koje donosi upravo u ovim predelima povremenu kišu. Od utorka kiša će ponovo da se reflektuje na severu i na zapadu, ali već od petka biće pretežno oblačno gotovo u svim predelima koje će doneti kišu, a na planinama sneg iznad 800 metara nadmorske visine. Od subote ide i postepeni pad dnevne temperature u svim predelima, kao i kiša u svim predelima. Toliko od mene u ovome satu. Toliko od mene. Napolju je prijetno, sveže je i hladno, ali je sunčano. Renata će više o vremenu da nam kaže. Renata, dobro jutro i dobar dan još jednom. Dobro jutro, dobar dan Maju, tebi i našim gledocima. Jeste, još je sveže i hladnjikavo na polju, ali tokom dana dolazi do razvedravanja, pa će dominirati sunčani intervali, bit će prijatno. Iako će malo na severu naše zemlje doći do postepenog naoblačenja, koje će se premestiti u pravcu juga, ali neće usloviti padavine. Vazdušni pritisak je danas iznad normale, dok je vetar promenjivog pravca slabog intenziteta. Maksimalna temperatura danas do 12 stepeni. Trenutno je najhladnije u Sjenici sa -7 stepeni.
Sloveniji, a najtoplije je u našoj prestonici. Pogledat ćemo prognozu za naredne dane. Ono što nas očekuje od sutra jeste hladno i mrazno jutro, a tokom dana očekuje nas promenjivo oblačno vreme koje može usloviti najpre povremenu kišu na severu i zapadu. Od četvrtka dolazi do postepenog naoblačenja koje će usloviti kišu u većini predela naše zemlje, a od petka meteorolozi prognoziraju pretežno oblačno vreme koje će usloviti kišu, susnežicu i sneg, posebno na planinama iznad 800 metara nadmorske visine. Toliko od mene u ovome satu.